STEM Show je projekt financiran iz sredstava Ministarstva znanosti i obrazovanja u ovu školskoj godini 2019/20. Ovdje smo ispred osnovne škole Prečko, danas ćemo u njoj izvesti STEM Show. To je jedan stand-up na temu znanosti. Konkretno u ovom slučaju ćemo izvesti znanost o jajima i nadamo se da će djeci biti jako, jako zabavno. Sada ćemo mi jaja naučiti plivati. Može? Svaki od njih će dobiti jednu čašu sa vodom i svako dobije čašu sa soli. Ideja je potrošiti što manje soli i da jaje ispliva. Stop! Da vidimo, ovo jaje, ono tamo jaje. Ok, ko je najmanje soli potrošio? Ok, tu su negdje, ali pošto su oni prije bili gotovi, oni su prvi, oni su drugi, a oni su treći. Dobro, ako jaje padne u slanu vodu, šta se događa s njim? Međutim, more nije dovoljno slano. Ovo je puno slanije od mora i moralo bi biti, ako se čuli, za mrtvo more. Znači, jako slano da to jaje stvarno pliva. Nekada, kad su vaše bake i dedovi išli na plac, kumice na placu su vam imali velike kante sa vodom. I onda su uzeli jaje i stavili ga unutra. Ako je jaje potonulo, bilo je friško, kao što ste vidjeli. Ako je plivalo, bilo je pokvareno ili leptilo između, ono znači, onda nije bilo za jest. Prema tome vam se gledalo kako je dobro jaje. Sada ćemo raditi još jedan pokus i treba mi troje njih. Oni će sada pokušati zavrtiti jaje, onda ga zaustaviti, a jaje bi se trebalo dalje nastaviti vrtiti. Dobro? Jaje se zavrti, stavi se prst na njega i onda se pusti. Dobro? Gle, njegovo se dalje vrti. Pa gle, njegovo se okreće. Pa ova jaja neće slušati. Imate neku ideju zašto moje jaje sluša, njihovo ne? Vi ste jače stisnuli. Nisam jače stisnuo. Pravo jaje. Ma nisu... Daj mi si mi jaja. Evo, probaj ovo. A probaj ovo. Pa nije ni jedno plastično. Slažeš se s menom? Ajmo sada da vidimo. Ja ću zavrtiti ovo jaje, a ti ga pokušaj zaustaviti. Gle, stalo je. A sada ovo. Ovo neće stati. Šta mislite, koje od ova dva jaja je kuhano? Ko je za to da je ovo jaje kuhano, nek digne ruku. Točno je da se zaustavilo jaje koje je kuhano. Ovo jaje koje je tekuće vam je ko naša zemlja. Ispod ove kore na kojoj mi živimo, unutrašnjo zemlje je, a u središtu imamo jezgru. Naime, kad bi neko našu zemlju zaustavio i pustio, ona bi se nastavila dalje vrtiti. Zašto? Zato jer je tekuća iznutra. Ali kad bi bila kruta, onda bi se ovo dogodilo. Jaje okej, nije pokvareno. Ovdje ima jako puno jaja. Znate šta će oni napraviti s tim jajima? Poješće ih. Šalim se. Bilo bi im zlo da pojedu ovoliko jaja. Idemo drugu ideju. Gađat će se. To sam i mislio, ali neće proći. Ok. Oni će hodati po jajima. Ok. Čekaj, tako, ajmo. Ajde. Dobro. Da vidimo šta se dogodilo. Koliko jaja je nastradalo? Ok, dobro je, 4 jaja je nastradalo. Gadno, da vidimo. Znači, idemo zaključak. Ovo je vrlo važan zaključak. Cura je više razbila nek dečko. Da je cura teža od dečka. Što je dečko prvi hodio, da su jaja već malo bila puknuta, pa kad je dečko hodio, onda su se... Samo je ovo jaje puklo i ovdje. Znate zašto su pukla ova jaja? Jer se na... Tako je, bravo, evo točno rješenje. Ona je stala na rub. Inače, samo su ovdje popucana jaja.
Ova sva su manje više od njega, dobro? Znači, ako ravnomjerno hodate po jajima, da smo vam skinuli ovu ploču što nismo htjeli napraviti, baš zato da se neko ne uprlja, ne bi se ništa dogodilo. Ja se nadam da vam je bilo lijepo, ok? Ako vam je bilo lijepo, pljesak, ak ne, onda šutite.